Samo u prošloj godini, i to samo preko jedne agencije, čak 300 ljudi sa juga Srbije otišlo je na privremeni rad na Aljasku. Avantura ili kazna, pucanje kičme ili dobra zarada. Kako izgleda taj sezonski posao? Koliko je naporan i da li se isplati odlazak na drugu stranu zemaljske kugle? Sve to pitamo Sašu Stamenkovića, našeg sagovornika koji se javlja uživo iz Niša i koji ima to iskustvo. Dobro jutro, Saša, hvala vam što govorite za Probudi se. Dobro jutro, Nevena. Da, dakle, vi inače radite u gradskoj opštini i kada ne radite tu, odnosno kada imate mogućnost da odete na odmor, vi u stvari odete na Aljasku. Pa kako vam je palo na pamet da odete u tu avanturu ili kaznu? Šta biste vi rekli? Pa više avanture i prilika za jednu dobru zaradu, za zaradu određene sume novca koju teško legalnim putem možete ovde kod nas da zaradite, posebno na jugu Srbije. A saznao sam preko jednog prijatelja koji je još 2016. prvi put otišao na Aljasku. Koja vrsta sezonskih poslova se tamo radi? Tamo se radi u fabrikama za preradu ribe. Pre svega u letnjoj sezoni na preradi lososa. Kada se on jeli mresti, kada odlazi u reke da bi se mrestio i kada se nekih 30-ak dana odobri lov na ovu vrstu ribe. I kako izgleda taj jedan radni dan? Znate da je svima nama prva asocijacija na Aljasku smrzavanje i onako poprilično teški uslovi života. Samim tim odmah to reflektujemo, pretpostavljamo da su i teški uslovi rada. Pa da li je tako? Kako izgleda jedan radni dan sezonskog radnika? A dobro, u letnjoj sezoni nije baš tako, pošto je na severnoj hemisferi kao i kod nas leto. Neke prosečne temperature su između 17 i 20 stepeni. Prijatno je vreme, neko ovako jesenje kao kod nas danas. Raditi nije fizički preteško, odnosno nisu to veliki fizički napori, ali su uglavnom smene veoma dugotrajne. To jest, dnevna smena kreće se između 12 i 18 sati. I kako kažu Amerikanci, no fish no money, odnosno kada ima ribe radi se dugo, kada nema ribe radi se onoliko koliko je. Tako da u tom letnjem periodu nekih 30-ak dana koliko traje sezona lova na lososa i nešto malo pre početka lova i nakon toga radi se otprilike mjeseci i po dana. Čovek možda, ako je dobrog zdravlja, naravno i nekih srednjih godina ili mlađih može da izdrži ovo. A kažem da je to jedna prilika da za kratko vreme se i zaradi fina svota novca. Naravno, sve to je ona druga strana, avantura, odnosno prilika da vidite jedan deo Amerike, odnosno taj divlji deo Amerike ili Aljaska. Kažete, pristojna svota novca, pretpostavljam da mnoge interesuje, o kojim svotama je reč? Dakle, koliko se može zaraditi ako se radi mesec dana na Aljasci? Pa, otprilike negde između 2.000 i 5.000 dolara. Se može zaraditi. Satnica je najniža, je 12,36 dolara. 25% su porezi i doprinosi u Americi na tu zaradu. A kažem, ako se radi 16 ili više sati dnevno, onda to može da se kreće i do 5.000 dolara čistih para, da tako kažem, mesečno. Da, dakle, smeštaj, hrana, to vam je sve obezbeđeno ukoliko, kažete, čistih para. Da, u zavisnosti od kompanije do kompanije, ima nekih 7-8 kompanija koje na Aljasci imaju svoje fabrike u različitim mestima. Od kompanije do kompanije malo se razlikuju uslovi, neke vam ne naplaćuju smeštaj i hranu, neke vam naplaćuju 10-ak dolara ukoliko radite više od 8 sati dnevno. Kažem, ali svakako računajući neki prosek i neki čist novac, odnosno čistu svotu kada na kraju se oduzmete, to je ono koliko sam vam rekao, znači među 2.000 i 5.000 dolara mesečno. Da, i izgleda da je ovaj odlazak izuzetno popularan na jugu Srbije. Evo, ja sam rekla taj podatak do kog smo mi došli, čak 300 ljudi samo prošle godine sa juga Srbije je otišlo. Moram vas malo ispraviti, ipak je nekako popularniji na severu i u centru Srbije. Jug je sada počeo nešto masovno da ide i tu je možda nekih, kako ste rekli, par stotina ljudi otišlo. Ipak se radi o hiljadama ljudi koji odlaze iz Srbije i više ih je nekako iz Vojvodine, istočne Srbije, Šumadije, pa iz Beograda.
Ja, na primjer, uz kompaniju u kojoj radim imam jednu veliku ekspediciju iz Vrbasa i iz nekih drugih mesta iz Vojvodine. Tako da nije jug, na jugu baš najpopularniji ovaj vid zarade. Dobro, onda samo su tako kolege iz drugih medija preneli pa smo mi preuzeli. A evo, koje su vaše iskustva? Kažete da pored toga što je to prilika da se dobro i zaradi, prilika da se upozna jedan kraj Amerike koji smo do sada gledali samo na filmovima i u nekim dokumentarnim serijalima, ali koji smo percipirali tako, smrzavanje, izuzetno niske temperature, divlja priroda, je li zaista tako divlja, jeste zaista u kontaktu sa i onim nekim opasnim delovima te prirode, nekim divljim životinjama. Kakva su bila vaša iskustva? Moja su dobra. Neki kolege su imale prilike da se i lično sretnu sa divljim zverima. Ja sam bio u kampu kada je u krug fabrike ušao čak i medved, ali spavao sam u tom momentu. Tako da sve je to organizovano. Policija dođe nekim elektrošokovima, izbace medu napolje i onda nije ništa strašno. Naravno, dešavaju se i neprijatnosti, dešavaju se i nesrećni slučajevi, jer Aljaska je ekološki čista država. Tamo nemate zagađivača, životinje su potpuno bezbedne u prirodi. Da tako kažem, ljudi su podstanari Aljaske, a životinje ove su stanodavci. Tako da u kampu kod nas, na primjer, živi lisica, kao kućni ljubimac, svi je hrane, ona tu šeta bez ikakvih problema. U zalivu, samom Bristol Bay, u kome se nalazi Dillingham i kompanija u kojoj radim, vrlo često mogu da se vide beluge. Vaši gledalci verovatno znaju i vi, naravno, radi se o kitovima nalik delfinima. Viđeni su i beli medvedi, losovi se sreću, nije baš prijatno sresti ih, to su ogromne životinje, prijateljski nastrojene prema ljudima i savjetuje se stalno da se bez nekakve pratnje i samostalno ne ide u prirodu, jer posebno ljudi iz Evrope nisu naviknuti na tu vrstu života. Priroda je netaknuta, čista, kažem još jednom, tamo je leto, tako da nemate prilike da vidite sneg osim na planinskim vrhovima, ali kolege koje idu u zimskoj sezoni na Aljasku imaju prilike, naravno, da osete i te niske temperature, ali nije ništa strašnije, kako mi kažu, pričao sam sa nekim od njih, nije ništa strašnije nego zima kod nas. Tako da je onako normalna situacija, nije nešto preterano hladno, na sve možete da se naviknete. Što se fabrike tiče same, ima tu neki ljudi se možda pribojavaju strepe od niskih temperatura u fabrici i onih velikih frižidera u kojima se zamrzava riba. Nije ni tu tako hladno, odnosno imate zaštitnu opremu, imate toplu odeću, a u frižidere se ne ulazi baš često i malo je ljudi koji tamo idu. Vidim da ste već pripremljeni, vidim da sva ona pitanja koje sam ja htjela da vam postavim, pretpostavljam da vam postavljaju i vaši prijatelji i poznanici, pa ste nam dali odgovore na sve to, pogotovo ovo posljednje, da li je hladno tu gdje radite. Hvala vam mnogo, Saša, što ste podelili ovo svoje iskustvo sa nama. Interesantno je to da neko Niš i jug Srbije zameni za Aljaskom, ali evo samo na kratko. Hvala još jednom što ste govorili. Hvala i vama.